Na letnjoj sceni izletišta Potok u Jagodini redovno se priređuje program za najmlađu populaciju. Brojne dečje predstave odigrane su u popularnom jagodinskom izletištu, a poslednja u nizu bila je predstava pozorišne trupe Ara iz Beograda, Pipi Duga Čarapa, na ostrvu sa Blagom. Mi obožavamo da dođemo ovde. Jednostavno, ovde nam je uvek mnogo lepo, mnogo se mi dobro provedemo zajedno sa decom, a i sa odraslima. I stvarno je svaki put tako divno i nekako opuštajuće igrati u jednom ovakvom ambijentu i sa tako divnom publikom. I moramo se zahvaliti svim organizatorima i ljudima ispred kulturnog centra i ovo je stvarno jedna predivna stvar. Svaki put nam je stvarno divno. Da najmlađi uživaju u programu na otvorenom koji je priređen baš za njih, potvrdili su i pred našim kamerama. Ja sam iz Nove Pazove, ambijent je zanimljiv, očekujemo da će biti zanimljiva predstava, videli smo glumce. Meni se u Jagodini sviđa, sve je lepo, lepo je, sviđa mi se što ima ovako ponekad predstave. Bila sam glumce pa izgleda dosta zabavno. Ja svake subote dolazim ovde sa babom i uvek gledam ovde predstavu. Super je što možemo da se družimo s klincima. Mi smo iz Beograda, meni ovde je lepo kada dođem ovde s bakom i dekom pa nas uvek dovode da gledamo predstave. Organizator manifestacije Jagodinsko kulturno leto je Centar za kulturu Svetozar Marković, pokrovitelj je Skupština grada, a svi događaji u Potoku besplatni su za sve posetioce.